organizator nasilja i nereda u pokušaju da se zauzme vlast u Srbiji je direktno Dragan Đilas. I šta god pričao i koliko god besomučno lagao, taj čovek je neposredni inspirator i organizator svih onih nereda koji se dešavaju u Beogradu, ali i drugim gradovima prethodnih dana. Svaka bačena kamenica, svaka upaljena baklja, svaki bačeni molotovljev koktel, svaki povređeni policajac, svako uništavanje i javne i privatne imovine ljudi u ovoj zemlji neposredno idu na obraz, na dušu i na odgovornost Draganu Đilasu. Sve to je on lično organizovao, sve to je on lično platio i koliko god pokušavao da prebaci odgovornost ili krivicu na bilo koga, to naprosto ne može da prođe. I to je dakle cela istina onome što se dešava u Srbiji. A nek je stid i sram tog čoveka i sve one koji ga prate. Zbog toga što su izgleda rešili da obnaruduju, da im je cilj upravo to, nasilno preuzimanje vlasti, a kako? Tako što će celu zemlju da zaustave. Tako što će život u ovoj zemlji u potpunosti da ukinu, tako što će da blokiraju sve institucije, da blokiraju autoputeve, da obustave rad, dakle da onemoguće ljudima čak i da dišu, samo da bi se oni dokopali vlasti. Dragan Đilas jako dobro zna da ga narod u ovoj zemlji neće. Dragan Đilas jako dobro zna da na izborima zbog toga nema šta da traži i zbog toga pokušava isključivo nasilnim metodama, pučem, državnim udarima i time što će se prolivati krv po ulicama ove zemlje da dođe na vlast. Tako nešto u Srbiji, apsolutno, ne može da prođe. Narod u ovoj zemlji to nikada dozvoliti neće. Ovu zemlju čine dobri, pošteni ljudi, ljudi kojima je stalo do njihove države, do njihovog okruženja, koji čuvaju svoje porodice, ali čuvaju i svu drugu decu ove zemlje. I zbog toga Dragan Đilas i njemu slični u ovoj zemlji nemaju šta da traže kada je reč o političkoj budućnosti. Oni su najgori i najcrnji mrak ove zemlje, tamo im je mesto na dubokoj margini i na smetlištu političke istorije.